stalno čujem njegov glas. Moj dnevnik. Dobila sam ga od Đorđa III, kralja Engleske. Wolf je dobio zlatno pero, a ja ovaj dnevnik. Sa rečima, draga moja Nanelo, poklanjam ti ovaj dnevnik i želim da verno zapišeš sve. Sve što će se dogoditi tebi, tvome bratu i tvoje porodice. Nije uvek lako pronaći istinu. I zato, ako jednog dana ne budeš tačno znala šta je istina, pokušaj da je prikažeš onako kako je tvoje srce osjeća. Od svoje 13. godine zapisujem sve o mom bratu, velikom Wolfgangu Amadeusu Mozart. Postoje ljudi koji su rođeni sanjari, večna talentovana deca smeha. I kada ljube, i kada stvaraju, i kada prolaze kroz paklene muke života, oni se u stvari samo igraju. Običnom čoveku je teško da ih shvati i razume. Ali zato može beskrajno voleti. A Mozart je bio upravo to. I zato su iza njega ostale dve mramorne činjenice. Da je bio nesumnjivo muzički genij. I da je celog svog veka bio dete. A jezik simbola. Jezik simbola prema kome se ko zna zašto tako loše odnosimo. Gromoglasno je progovorio njegovim dolaskom na ovaj svet. Wolfi, rođeni u Salzburgu. Pa bilo je baš ovakvo nevreme. 27. januara 1756. godine. Thank you.
nepodnošljivog odnosa sa nadbiskupom Salzburškim. Odlučuje da zauvijek napusti Salzburg. ...1781. godine. Moj brat Wolf, star 25 godina, dolazi iz svog rodnog Salzburga u Beč. Da o njemu
zauvek ostane. Kompozitor i vi najbolje poznajete njegove mogućnosti, zar ne? Vaša visosti, ja mislim da taj mladić želi da ostavi utisak iznad svoje funkcije. Molim? Samo to. Gospodine Salieri, zašto ćutite? Vaša visosti, bilo bi dobro zadržati Mozart u Beču kako bismo vidjeli te njegove mogućnosti. Da, da. Mislim da je dobro imati nemačkog kompozitora u Beču. Gospodine Salieri, potrudit ćemo se da ga zaposlimo na dvoru i od njega naručimo recimo operu na nemačkom. Da, to bi bilo sjajno! Razumeo sam. Želao bi da sretne Mozart. Pa, on je tu! Da, Mozart je tu! Pa šta čekate, neka uđe! Thank you.
pišem operu. Otmica iz Seraja. Igraćete Konstancu. Ah, tako sam srećna, Mozarte. Imam si jajan libreto. Ma bit će to događaj u večeru. Uspeh mu je omogućio da vodi lagodan život. A sve igrarije, Mozarte i raznih dama, nisu ni izbliza imale tako važnu ulogu u njegovom životu, kao što je to bila porodica Weber.
Ne samo zbog Alojze, prve velike Mozartove ljubavi, koja ga je učinila lepotom, otmenošću i nadasve glasom, već zbog njene mlađe sestre, Konstance. Izgleda da je pod udaranje te dve Konstance ostavilo dubok trag na Mozartovu dušu i na njegovu muziku. Ne mnogo lepa Konstanca u stvarnosti i lepa, otmena i plemenita Konstanca iz opere stopile su se za njega u jedno savršeno stvorenje. I što je više davao divnih melodija Konstanci iz opere, tim je više zavoleo nesavršenu Konstancu Weber. Thank you.
Da svim svojim autoritetom koji je imao na dvoru spreči Mozarta u daljem radu. Ali Mozart se više nije vezivao ni za kakvog aristokratu. Bio je prvi slobodan umetnik, muzičar. Ali zbog bolesti i lošeg vođenja domaćinstva Mozart je prinuđen da se zadužuje. On zaista neumorno radi i za samo 6 nedelja stvara svoje grandiozno delo Figarovu ženitbu. Tako rovito zdravlje. Figaro je posvetio svoje najveće ljubavi, Ani Celini Storace. Da, bila je to jedina žena na koju je Konstanca mogla i morala da bude ljubomorna. Bila je to dama tanana ukusa, istančanog smisla za muziku. A možda je ona bila žena sa kojom je Mozart mogao da ostvari tako redak spoj ljubavi i potpunog duhovnog prožimanja. Thank you.
si lošeg zdravlja i da si prezadužen. Govorio sam ti da se od komponovanja ne može živeti. Oče, ja sam svoj put već izabrao. Sine, ti znaš da sam ceo svoj život posvetio tebi. Znam, oče. Jedino što tražim od tebe je vrati se u Salzburg. Ali, oče, ja moram ovim putem! Pa to je moj život! Vrati se kući, Mozarte! Ali, to je moj život, oče! Thank you.
Došlo je prekasno u njegov život. A onda dolazi smrt majke, oca. Bili su to teški trenuci za nas oboje. Wolf je tonuo sve dublje u očaj, u tamu i nepovrat. U takvom stanju on stvara božanstvenu operu Don Juan. Spletkama italijanskih muzičara, posebno Salieriju, ona doživljava samo 4 izvođenja. To je Mozarta potpuno slomilo. U njegov dom se polako uvlači beda, a svi darovi koje od kraljeva i kneževa dobio završavaju za lagaonicama. Iako mu je telo već sasvim iscrpljeno i duh slomljen, stvara 2 svoja najveća dela. Džarovnu frulu i rekvijem. Stalno ga muče mračne misli o skorom završetku. Dobro nagrađen, Mozart. Ali moraš brzo da radiš. Nemaš mnogo vremena. Ne, ja to ne mogu. Mogu pa, moram da završim čarobnu frulu, ne mogu. Moraš, Mozart. Ali upamti. Imaš malo vremena. Ja to ne mogu. Pa to će me ubiti. Thank you.
Thank you.